Poruka za danas je, Srbi, budite Bugari. Bugari su ovih dana, to je kružilo po Fesu, više desetina hiljada, zapravo preko 45.000 potpisa stavili na peticiju da neće da budu vakcinisani. Narodi se bude, ljudi se osvešćavaju širom Evrope, šta mi čekamo? No, ispričat ću vam jednu bajku, pa možda vam budu neke stvari jasnije na kraju. Kažu da je kineska laboratorija u Wuhanu, sećate se Wuhan, to je onaj simpatični gradić u Kini koji je konstantno pod nekim napadima. Kažu da je tamo užasno prljav vazduh, nezdrav i tako dalje. Uglavnom, pored tog Wuhana postoji pećina, nije stroga, ali je pećina u kojoj je neki čikica skuvao, nedokuvao supu od slepog miša i tom supom je zarazio ceo svet. To je zvanična priča. Nezvanična priča je sledeća. U tom Wuhanu postoji laboratorija, virusološka laboratorija, koja je slučajno u vlasništvu Glaxo. E sad, taj Glaxo je opet u vlasništvu Pfizera. A sećate se Pfizera? Simpatične one plave pilulice koje su muškarcima sa određenim problemima širom sveta davale nadu, koji su opet blagonaklono gledali na taj Pfizer kao spasioca svog erotskog i emotivnog života. E sad, znači opet tim Pfizerom, njihovim financijama upravlja BlackRock. Sećate se BlackRocka, BlackRock Incorporated, jedna finansijska kuća, vrlo interesantna. A interesantan je šablon, imamo BlackRock, Blackwater, BlackOps, možemo kasnije o tome. Zatim, taj BlackRock opet upravlja finansijama kompanije koja se zove kompanija Otvoreno društvo. Nećete verovati, ali to je Soroševa fondacija. A ta fondacija opet slučajno služi francuskoj Axi, koja je opet slučajno vlasnik nemačke kompanije, zapravo švajcarske kompanije Winterthur, a slučajno oni su izgradili upravo te kineske laboratorije u Wuhanu. Onaj koji se nalazi pored one pećine sa supicom. A tu kompaniju je kupio Allianz, a Allianz ima Vanguard kao jednog od svojih deoničara. A deoničari BlackRocka koji kontrolišu centralne banke i upravljaju približno 1/3 globalnog investicionog kapitala, koji je inače i glavni deoničar Microsofta, koji je opet u vlasništvu Bill Gatesa, koji je slučajno jedan od većih deoničara Pfizera i koji je opet, kako svi znamo, glavni sponzor Svetske zdravstvene organizacije. Ko je bila ta bajka? Možete verovati, ne morate, možete da kažete da je ovo teorija zavere, ko bi ga znao? Generalno, ovih dana, šta se ovih dana događa na našim prostorima? Ono što je interesantno, to je da kako naše komšije Hrvati, koji pomno prate zbivanje u Srbiji, obaveštavaju nas o jednoj vrlo interesantnoj pojavi, a to je da naša bezbedonosna agencija koristi softver izraelske kompanije Circles za lokaciju telefona. Zvanično, to je da bi se sprečila taj hrvatski scenarijo, jer kao što znamo, Hrvatska je danas lider u Evropi po broju korona pozitivnih po glavi stanovnika. E sad, da malo pojasnimo. U martu smo imali, sećate se kako je sve počelo, u martu smo imali onu interesantnu konferenciju za štampu gde su otprilike naši ljudi izašli i rekli ono što je istina, čekajte, to je jedan običan bezvezni virus, ništa posebno, to smo do sada savladavali 1000 puta, savladat ćemo ga ponovo, nemojte da se uzbuđujete, idite, kupujte, zezite se i sve u redu. Međutim, posle par dana gazda, neki gazda, nećemo ga u ovom trenutku imenovati, ima vremena,
ka nazove i kaže, alo bre Šabane, šta si to uradio, kakvi bre, kakvo zezanje, kakva šopinzi, mora da se odradi ono što se dobilo, sad da li je bila direktiva ili još nešto, to o to potom, bre, zatvaraj tu stoku i nemoj da se praviš mnogo pameta, radi kako i si ostali radi. I onda naravno dolazi i do toga da mi odjednom imamo nevidljivog neprijatelja proti koga se borimo automatskim naoružanjem, imamo one vesele trojke koje šetaju gradom, imamo naraciju kao da smo u ozbiljnom ratu sa, ne znam, ozbiljnim trupama koje ovde napadaju, imamo policiju i vojsku koja iz nekog razloga štiti ulaze u domove zdravlja i bolnice, valjda se očekivalo, ne znam, da će horde besnih, naoružanih Srba grnuti da spaljuju ambulante i bolnice, kao što to obično rade kada se pobune. I jednostavno imali smo na kraju ono zaključavanje, a zato što, jel, kažu da smo se neodgovorno ponašali, a pritom, ono što je interesantno za ovu našu priču, je naš predsjednik izjavio nešto tipa ovako. Znamo da se krećete, znamo da se skupljate u grupama, ništa vam ne vredi da se krijete, policija će večeras obratiti pažnju na određene naselja, vidimo da se ljudi kreću, nemojte misliti da ćete nas prevariti ostavljanjem telefona na jednom mestu, jer smo pronašli još jedan način da vas pratimo ko kako krši pravila koje je država propisala, a ovo smo sve, ovo sve radimo da bismo zaštitili zdravlje ljudi. To famoso zdravlje ljudi je nešto sa čime nas uvek plaši. Kad vam neko kaže ovo radim da bi sačuvao zdravlje, to je, zapamtite, nešto kao kad vam majstor kaže daj da ti uštedim pare, a ti znaš da će posle to te košta bar jedno 50% skupije nego da si, da nisi uštedio pare. Takva ista priča sa tim očuvanjem, takozvanim očuvanjem zdravlja ljudi. Pa vam onda kažu ajde da ne vozite automobile da biste očuvali zdravlje ljudi, ali zato imate požare, konstantne požare u Vinči, zato imate povećanu količinu sumpora dioksida koji vam sve đuture, znači truju uz mnoge druge faktore, nečistu privredu i tako dalje, nekontrolisano trošenje pesticida i raznih hemikalija u hrani, hemtrailove najvratniji koje, znači, koje nam bacaju od ozgo, ali je problem u tome što vi upalite motor i sednete u kola, odete, kako se zove, na posao ili ne znam, provozate se tih 10 ili 15 minuta, znači napravite opasnu štetu po zdravlje. I onda vas lažu da je to u pitanju, ili recimo morate da ostavite duvan zato što ćete dobiti rak pluća, a nema veze na ovo sve što smo malo pre pričali, znači na provanje i sve ostalo, to nema veze, bitno je to što ste zapalili cigare. A onda interesantna stvar se pokazala da su u ovoj situaciji korona cirkusa zapravo ti pušači donekle statistički gledano donekle očuvaniji, verovatno zato što su im pluća već impregnirana, tako da sporije deluju ili lošije se odazivaju na te noksi koje ih napadaju putem vazduha. E sad, zašto vam se ovo pričam? I ono što je neminovnost, a neminovnost je da moraju da zaključaju, zato što to sad u Evropi postaje trend. Jednostavno vidimo da većina zemalja uvodi te lockdown, ne zato što je to sad spektakularno će nešto da vas spasi, neće naravno, jer je to samo po sebi glupa priča, ali jednostavno to je opet vezano sa drugim stvarima i gle čuda, recimo, uvode se lockdowni, zabranjuje se kretnja oko Svetog Nikole, oko Božića, kako ovog katoličkog, tako će biti i oko ovog pravoslavnog. Jednostavno, poenta je u nekoj drugoj igranci, mi to pričamo, pričat ćemo to nekim drugim, pričat ćemo i na nekim drugim emisijama, da sad nešljamo priču. Znači, hoćeš, nećeš, smeši nam se neko zatvaranje ili vid jako otežano kretanje. Eto, recimo, možda će naši genijalci da osmisle da ne bude baš 24/7, ali će biti nešto tipa moćete se krećete od do samo pod određenim uslovima i to je to. Sedite kući zato što je to. Indikacije za to treba da budu ovi drugosrbijanski mediji, takozvani
bastioni slobode i ne znam, slobodnog razmišljanja koje vas filuju, znači i dalje besmisleno pričamo o tome da je vakcina jedini spas i da se ne znam, svi živi pomreti od korone, iako je dokazano da se umire na procentu manjem od 1%, ne s cele populacije, nego manje od 1% zaraženih. Iako je dokazano da taj PCR test zapravo u suštini vam ništa ne govori spektakularno, osim da ste u određenom trenutku imali neku virusnu infekciju. Iako je sve ovo dosta nepoznato i dosta neistraženo i negde namerno se forsira to da ne bude sasvim istraženo, nego se upravo iz tih nekih krugova gore pomenutih sa vrha priče jednostavno pasiraju vam vrlo sumnjivi preparati koji će vam doneti čudesno izlečenje. Ne zaboravite da vam je ova vakcina, evo što ova priča, da mi na nivou one priče, ako pratite reklame, pa kad kaže uz pomoć naših preparata bez muke smršat ćete za 7 dana. Naravno da nema, to ne može da se desi, niti će se ikada desiti. Ili onaj drugi preparat kad se perete kosu našim šamponom i utrljavate našu silu, izrastite vam kosa i bit ćete opet mladi i lepi. Naravno da ni to neće se desiti, znači nema jednostavno tih kratkih rešenja u medicini pogotovo, jer to je sistem koji ima svoje pravila koje postoje stotinama i hiljadama godina i to su pravila koje prosto je nemoguće menjati zato što je samo tako taj sistem može da funkcioniše. A upravo onaj koji je smislio ovo sve, on je i razmišljao na tu temu i promenio je pravila igre da bi urušio sistem. To je vrlo prosto i vrlo genijalno smišljeno, znači kad vi promenite pravila po kojima jedan sistem funkcioniše, onda dolazi do problema u okviru tog samog sistema i zato imamo ove gluposti gde ne znam koliko stotina ljudi dnevno umire od korone, a nemamo statistiku da nam neko umire od nekih drugih bolesti od kojih se inače umiralo. I da stalno se priča o toj takozvanoj pandemiji, ako ona po nekim mjerilima kako se nekada procenjivala pandemija, znači to bi moralo da bude preko 40% stanovništva obuhvaćeno da je bila pandemija i 12% zaraženih od tog dela, sada je za to prihvaćeno, znači imamo beznačajni procenat jednostavno. I zato se sada pumpaju te cifre, imate, znači ponavljaju se testovi, ne znam, dobijamo da hiljade i hiljade dnevno zaraženih, što je potpuna glupost. Pozitivnih, jel? A ono se u startu tretira kao da je zaraženo. Naravno, pritom, da se razumemo, i ono što svesni smo svi, ljudi zaista od nečega umiru. Trovanje postoji. Pomor će biti, to nije, koliko god to surovo i grozno zvučalo, ovo što sad kažem, ali to je sad skoro izvisno, još kad bude potpomognuto vakcinama, a svi zapadni izvori otvoreno pričaju o tome da s obzirom da nije urađeno, a gledat ćemo već koliko sutra ili preksutra da vam postavimo priču, da oni sami objašnjavaju da je ovo tek treća faza ispitivanja ove vakcine. Pazite, to je treća faza ispitivanja, ta vakcina se već pušta u promet. To je vakcina kojom se hvale da su 380.000 ljudi da su 380.000 ljudi da špricaju. To je vakcina protiv koje su se bunili Bugari. I na kraju krajeva ono što je jako opasno, to je vakcina koja je pravljena tako da ona se inkorporira u vaš genetski potencijal i vaš i da vam jednostavno, da bi vam, kako oni kažu, da biste genetski postali imuni protiv od virusa. To je nemoguće. To je glupost. To je, čak sve i da urade tako, pitanje veliko. Niko, apsolutno niko, a to znaju i mnogo mudrije obrazovanje glave od mene, ko se zezao sa time, nije mogao da napravi ništa dobro. Uvek na kraju zezanje s ljudskom genetikom ispadne u nešto sasvim deseto što niko nije očekivao. Tako da je to nešto što ne bi trebalo, na šta ne bi apsolutno niko normalan, ne bi, i zdravo razumski ne bi trebalo da pristane. Naravno, bit će ljudi koji će na to pristati i prosto to je neminovnost i to je normalno i uvijek ćemo mi biti s ove strane, ne znam, teoretičari, zavere, budale i šta god, polupisni čobani, a oni će biti pametni obavešteni. Imate gomilu serijala, gledat ćemo da napravimo jednu misiju o tome kako se na nekim ozbiljnim medijima govore da samo ono što oni kažu je istina i da samo to treba slušati i tako dalje i tako dalje. Čak imamo neke mainstream
medije kod nas i mainstream zapravo emisije koje su jako popularne i gledane i praćene od šireg dela stanovništva, govore stalno o tome, čuvajte se, pazite se, pomrećemo ako to ne bude itd. Onda se postavlja pitanje zašto vi to ljudi radite, ali to je jedna druga priča. No, da se mi vratimo na ovaj naš lepi softver. Početkom decembra počinje, kako smo rekli ovde, nastavak te naše korona cirkusa i početak zimske idile. Međutim, se nastavlja i kažem opet, ne morate verovati jer je to bajka, a možete verovati jer bajke na kraju krajeva nekad imitiraju život. Priča ide sledeće, znači vlast jednog samodržećeg diktatora je u jednoj maloj zemlji kupila, odnosno počela da koristi, dobila licencu za korišćenje softvera i izvesne izraelske firme Circles ili ti krugovi, a to im omogućava da samo u par sekundi mogu da lociraju svaki telefon na teritoriji te male zemljice na bredovitom Balkanu. E sad, da je to zaista tako, to tvrde i stručnici sa Kanadskog instituta, Citizen Lab sa Kanadskog univerziteta u gradu Torontu, a oni su specijalisti za to nadziranje i kontrolu. To je ono što kažu, treba im verovati, a i zato što Amerikanci, neki izvori tvrde da Amerikanci u poslednje vreme sve te prijaštine i te neke nepodopštine prebacuju na tu kanadsku stranu, tako da, bože moj, kada već to Ameri rade i ukazuju im puno poverenje, zašto ne bismo i mi. Sistem se oslanja na jedan stari sistem, zapravo na neki protokol SS7, a to su telefonske kompanije razvile 70. godina. Šta je to? To je jednostavno telefonske kompanije raznih država razmenjuju obaveštenja uređajima preko toga SS7 protokola. To vam je ono kad odete preko granice i uđete u roaming. Jednostavno i onda to je protokol koji omogućava da vi prosto uvijek u svakom trenutku imate mrežu, iako više niste na mreži svoje kompanije. Ono što su se Izraelci dobro sve dosetili, to je da ga dopune nekim tehničkim detaljima i novotarijama i omoguće da on bude i dalje upotrebi. Šta je poenta priče? Poenta priče je ono što je glavni nedostatak tog protokola SS7A. Ono što omogućava, ono što treba da se postigne, to je da on jednostavno zbog i cene koja bi bila prevelika ne zahteva kada neko uđe u sistem i postavi pitanje gde se nalazi određeni telefon, određeni broj, on ne traži potvrdu da se radi o mobilnom operateru koga interesuje, znači gde se njegov prethodnik nalazi. Već jednostavno daje obaveštenje bez obzira ko je postavio to pitanje. U prevodu, ako vi imate šifru kojim ulazite u taj sistem krugovi, preko koga možete da se konektujete na taj protokol SS7, vi ćete dobiti podatak o bilo kom broju telefona gde se on nalazi u ovom trenutku. Ono sa druge strane što taj sistem ne može, to je da prati listinge i da prati sadržaj komunikacije. Malo zemlje u kojoj je na vlasti jedan, neko bi rekao, bolesni diktator, situacija kada želite da pratite nečiji telefon je sledeći. Pomoćnik tužioca pita sudiju, traži od suda odobrenje, sud daje odobrenje da se neki telefon prati i onda tehnički to urade ili BIA ili policija ili vojna služba. To je onako kako se po zakonu radi. Međutim, ovaj sistem omogućava da se sve to zaobiđe. Mi ne želimo reći da se ovo zaista 100% radi. Na toj kraju vi ne morate verovati. Jer opet kažem, ovo je samo bajka. Ali ostaje interesantno kao razmišljenje zašto u ovom trenutku i neko potencijalno pratio vaše kretanje i
šta ćemo to? Da li to se poklapa sa onim pričama da nam idu po kućama i imamo neke izveštaje da su negde upadali tako za slave od nekih ljudi da bi to naplatili. Imamo danas situaciju da nam idu po kućama i prskaju komarce kojih znamo svi u decembru je toliki broj da ne možemo da ih se odbranimo. Ili se nešto drugo sprema. U svakom slučaju, svaka bajka ima sretan kraj, vraćamo se na početak, Srbi postanite Bugari. Pozdrav bugarski braći, svaka vam čast na odbrani i na tome što se trudite da jednostavno ne pristanete da budete stoka koja ide na klanje. Zahvalnost hrvatskom sajtu hop.com.hr za koga smo uzeli podatke i pozdrav svima vama.